Evo nas sada u jednoj od brojnih Mendinih radnja širom Srbije, a Menda ne prestaje da iznenađuje svoje potrošače povoljnim cenama i velikim akcijama. Tako je na popustu od 20% ovaj Mimin model kolica Mimax Sari, koji je zaista fantastičan, dobro dizajniran, kvalitetan, funkcionalan, lepo izgleda i možemo da kažemo da su ova kolica san svake savremene mame. Pored toga, one su veoma kvalitetne izrade i vrlo su funkcionalna. Dakle, imamo ovde nosiljku koja je namenjena deci od rođenja pa sve do 6. meseca života, koja se veoma lako skida. Kao što vidite, jako lepo izgleda i možemo promeniti smer kretanja. Veoma se lako montira na kolica, a pored toga imamo i ovaj deo koji je predviđen za stariju decu od 6 meseci pa naviše, koji dolazi sa ovim dušečićem. Kao što vidite, tu je i sigurnosni pojas i dakle, ovo su kolica 2 u 1. Pored toga, moramo da kažemo da su jako udobna, lepa za vožnju jer imaju ove veoma kvalitetne i lepe izrađene točkove. Takođe, tu je i boks za odlaganje stvari i šta da vam kažemo, ova kolica možete kupiti u velikom izboru boje i dezena. Takođe, za Mimax Sari ćete naći i dosta dodatne opreme za različite vremenske uslove, dakle štitnike od vetra, od kiše, od snega i još puno toga, pa raspitajte se, dođite, pogledajte i ova kolica koja su zaista fantastična mogu biti vaša po ceni sada nižoj 20%.